Da, poštovani gledalci, pratite naš televizijski radijski program. U studiju imamo i gosta, mladog i talentovanog Miroslava Ilića. Dobro bi došao. Hvala, bolje vas našao. Da li ćeš krenuti stopama tvog starije kolege koji je veoma uspešan, dobar pevač? Pa... Zlato moje. Znate kako, ja sam krenuo tim stopama još kao mali. Tako da... Pa si sad porastao, pa je... Pa da, eto, recimo, da, ali onako što se kaže, grabim i dalje polako. Zabavnjak si, barem si pevao zabavnu pesmu, a jel ti narodnjaci ne leže ili... Pa, leže i narodnjaci, ja sam baš to gledao nekako da kroz cijel svoj život ne učim samo jednu vrstu muzike, znači da bude onako svestrano. Znači da tu bude i zabavno, čak i nešto strano, narodnog naravno i tako. Nešto kasnije ćemo pogledati da. I snimak sa takmičenja Zvezda Pinka. Jel ti se čini da ćemo te možda gledati na nekoj drugoj televiziji? Jesi o tome razmišljao? Pošto tvoje kolege su i tamo i tamo. Pa znate kako, što se tiče toga, možda, ne znam, zaista, vidjet ćemo već u sljedeće godine, pošto ove godine se završavaju i Pinkove Zvezde i Zvezde Granda, znači njihove... ta sezona 2015. Sad za sljedeću sezonu vidjet ćemo. Sve zavisi najviše od, kažem, eto, mog posla i kako već. Gde pošto... možemo da te gledamo, slušamo, radiš nekako povremeno? Pa radim povremeno, uglavnom sam u Beogradu. Tamo petkom radi kafana, se zove Još jedno sokače. Tu sam petkom, a subota to je bivši splav, sad već se zove kafana Stari Blej. Bivši Blej Voč, kako već. Tako da tu sam, eto, petkom i subotom, naravno, o ostalim danima, ne znam, nešto privatno je u pitanju. Tako da, eto, radi se, hvala Bogu, ja zaista imam posla. Dobro, to je tako lepo da... čuti. Nisi imao tremu, gledali smo te ovako, bio si onako samouveren, raspoložen. Jeste, bio sam i samouveren i raspoložen. Bilo je stvarno jedno divno iskustvo. Mislim, tamo upoznaš neke nove, kažeš, ljude, eto, drugih profila u smislu druge ličnosti. Ali da se svi bave muzikom i da su talentovani, mislim, ne bi došli tu gdje jesu. Jednostavno što, ono, faktor sreće je tamo zaista presudan. E sad, ne znam, po meni, možda ja, eto, nisam imao sreće da idem dalje. Žiri te podržao, međutim, Zlato moje spustio se. Da, Miroslav se spustio, jel te, kada su krenule ovacije publike i šta ja znam, on se spustio i obrazloženje, to jest, rekao mi je da Zlato moje, naravno, bez toga ništa, da nisam bolje pevao od ostalih kandidata koji su imali 5 zvezdica. I to je to, u principu nije mi ništa rečeno ni da obratim pažnju na pevanje, ne znam, ove muzike ili ne znam, da su bilo šta rekli što se tiče, ja stvarno prihvatam svaku kritiku i bar nešto da je tu bilo, eto, da mi kažu, eto, tu si pogrešio, sljedeći put nemoj. Drugo obrazloženje je bilo više nego onako čudno. Rekli su, nisi bolje pevao od ovih što su imali 5 zvezdica i to je to. Jel planiraš možda neku svoju pesmu? Pa, ja se iskreno bavim već dugo tim nekim, da kažem, i studijskim radom i svem, samo što nikako da snimim nešto svoje. Da, pa se ti baviš kad nemaš svoju pesmu. Pa to jeste, to jeste. Dok se baviš, snimi nešto, je to kad se baviš. Da, da, da. Tako da, imam ja i neke svoje tekstove i nešto, da kažem, od muzike. Ali, pa hoće. Zabavnjaci, narodnjaci, nešto između. Nešto između, vidjet ćemo, zato što, znate kako, lepo je imati dobru pesmu. Ali danas tržište nešto drugo zahteva, zaista, gledam i ljudi šta slušaju i kako se ponašaju. Znači, jednostavno, mora da se pronađe ta publika i pritom mora narod da ti poveruje u to. To je iskreno najbitnije od svega u muzici. E sad, vidjet ćemo. Jesi je ostao u kontaktu sa nekim svojim drugarima i prijateljicama koji su se takmičili? Iz Pinku i Zvezda. Jesam sa, pa mi smo kolege, ono što se kaže, čujemo se, podržavamo se međusobno i kada eventualno treba nešto vezano za muziku, mi smo tu. Tako da ima zaista, upoznao sam pa jedno sigurno 15-ak kandidata, eto, samo u tom takmičenju, sa kojima sam onako, da kažem, ostao u nekim prijateljskim odnosima, što na Facebooku, što preko SMS poruka i tako da,
čujemo se neki put povremeno. Ko dolazi za Beograd, naravno, dobro došao je da popijemo kafu i tako popričamo. Tako da, stvarno, ono što se kaže, eto, Pink produkcije i Pinkove zvezde napravile su veliki pomak u tome što, eto, bar družimo se, lepo nam je. Evo, što se tiče takmičenja, to je to što se tebe tiče, ali tako nećeš se više pojavljivati, možda hoćeš? Pa, znate kako, ova sezona je završena. E, sad za sledeću sezonu vidjet ćemo. Sve znači, ipak razmišljaš. Pa, razmišljam, što da ne. Mislim, To je jedno lepo iskustvo. Jeste. Jedna besplatna, odlična reklama. Jeste, besplatna, odlična reklama. Pritom, eto, ja nisam mogao da verujem zaista koliko je gledano, to je prvo. A drugo, što ljudi me mnogo brzo zapamte, mislim, imate ime i prezime Miroslav Ilić, nemoguće je da ne zapamte. Tako da... Neko od tvojih voleo Miroslava Ilića ili ne. Si... Ne? Ne. Otac i majka su mi dali ime po dedi sa tatine strane. On je čovjek, eto, bio dobar, ne znam... Mislio sam da je neko voleo Miroslava Ilića, pa ti je to, pošto si Ilić prezime, pa je da će voleo Miroslava. Da, ali ima još interesantnija stvar, što mi se brat zove Aleksandar. Uh-huh. Brat se zove Aleksandar Ilić, ja sam Miroslava... Dva pevača u kući. Da, dva pevača u kući. A on ne peva. Ne peva, ne peva. Bavi se nikad. Hvala lepo što si bio gostatelj programa, želim ti puno uspeha. Kada snimiš novu pesmu, izvoli dođi, malo da je prezentujemo gledalcima. Hoću. A sada gledamo tvoj snimak sa takmičenjem. Hvala vam puno.